krizni štab vlade Srbije jutros je doneo odluku da će svi ugostiteljski objekti, a i sve ostale radnje koje su bile zatvorene, raditi ovog vikenda do 8 sati uveče. A mi smo nas pitali građane Novog Pazara za kakve su oni mere za vreme novogodišnjih praznika. Mere za vreme novogodišnjih praznika. Pa, sto restriktivnije, znači imamo rada se pazimo, koji do sat, verovatno, a jako je pao broj obolelih i zaraženi i preminuli, verovatno bi trebalo i dalje da se pridržavamo maske, odstojanja, eto to. Uče se ništa ne otvara. Zbog čega? Pa zbog zaštite i bezbednosti građana, zbog novonastale situacije sa pandemijom koja traje već godinu dana, tako da bi se ovo konačno završilo, mislim, treba svi da sedimo u kući. A da se otvore u kafići. Pa kako kome odgovara? Mislim da treba da se nađe negde zlatna sredina. Tako da bi bilo bolje da se otvori i da se vrati sve što pre u normalu. Sem jedno. Mislim da je bolje da se sedi kući. Iz kog razloga mislite da je tako bolje? Pa mislim da je sigurnije. Bolje da sačekamo malo pa tek posle. Za novu godinu ja ću svakako da slavim kod kuće, sve jedno mi je. Mislim da ne bi trebali da rade kafići. Ne znam, zato što ću ja da slavim najverovatnije novu godinu sa drugarima kod kuće. Tako da mislim da je ipak bolje da ne rada kafići.